hotel tamo. A dobro, čovjek priča. Čovjek popije kafu, sad će. Sad će još kretnju što ima. Hvala neka. Ajmo da igramo, Stefano, hajde. Vanja, beži gore, Vanja. Vanja, beži u špic. Ajmo, ajmo, beži nole, beži nole. Beži nole, beži nole u špic gore. Gledaj ga, Veljo. Gore, Veljo. Pa si ti ga spajao? Tako je, spajiću. Bravo, buco, do noge. Tako je, gledaj, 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 pametno, jače samo. Sve dobro, igraj dalje. Bravo, Pavlaka. Bože, pusti. Dobro, mali, dobro, bravo. Buče, Velja, izađi gre gore, Velja. Ajme, igra, evo ti dam rejko, igra. Ajmo zajedno, sva trojica. Gledaj. Boja spaja, ne ispada mu spaja. Gazi. Boja pičko. Bravo, pičko iz Nesi. Gledaj. Može mačak do kraja. Tako je, druga. Bravo, Veljo, razmišljaj. Razmišljaj, Veljo, brže. Bravo, probaj. Jezdiću, leva, prijem, desna, šut, jezdo. Vuče, stati, vuče. Milane, Milan. Vajo! Može Milune, gazi. Dilan, Dilan, Dilan! Znesi je Milune! Znesi! Čvršće, Mićo! Bravo, sine! Dilan! Dilan! Sredina, sine, bre, vrati se nazad! Tako je, ideš leđa. Mole, rekli smo prijemno stranu, mole. Vanja, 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 smetaš, beži gore. Jer pobegli su na stranu, unutrašnja pa odloži. Priđi, Novaču! Ajmo, Nole, priđi iza njega, jedno, ajmo jedniče, gledaj. Vanja, beži u špic, Vanja! Ne guraš jedniču, ne guraš jedniču. Igra, igra, izađi! Tako je. Veljo, na nju, Veljo! Dila, nazad, oni! Levo, bre! Ajmo na nju, Nole! Ajmo, Nole! Ajmo, jezdo! Pusti korak! Edi! Pošao! Oj, Jeki! Dobro, Jeki, ajmo dalje, Matar! Jeki! Gol, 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 gol! Milune, leva! Milune, do kraja, Milune! Bravo! Još, Buco! Do noge, polako! Tako je, Pavlaka! Dobro, sine, idemo dalje! Odigraj, ajmo. Zagradi. Veljo, sačuvaj, Veljo. Probaj. Ajmo, Fićo. Tako je, sine. Razi ruku, izađi iz ofsajda. Ajmo, Stefane, brže, Stefane, Stefane, ajde još jednom ako te zovnem, Stefane, izađi sam iz ugra. Ajde, bre, pokreni se više. Kratko, zove sad ću tu. Vanja, čekaj, Stefan, Vanja, Vanja, uzmi ti, preskoči, Stefane.
Stefane, ti prezo, ajde, Vanja, Vanja. Čekaj, čekaj, ti Vanja, Stefane, čekaj. Bravo, može. Stefane. Dobro, Pavlo, nema veze, sine, igraj sada. Samo igraj, Pavlo, kada se još ne igraj. Samo pogodi, Stefi, ajde. Stefane, ista, ista kao danas, ajde. Samo pogodi. Bravo, Buco, još, sačuvaj. Ajmo, Mićo. Koja je spajao, gazi sad. Spajao, moramo čvrće na nju kad krene. Moram čvrće, zalećiš, pusti dole. Mićo, pokri ga ovdje, Mićo. Tako je, Bucko, može, Nole, pusti korak, Nole. To je to, Nole, mora ta čvrstina, Nole. Tako je, spajao, gledaj sada, razmišljaj. Može, Nole, pusti korak, zgazi ga. Ajmo, Nole, ajmo, Nole, moramo odlučiti. Bravo, bravo Pavlaka, guraj ga. Provuci Pavlo to. Evo je, bravo, spajče to noge, evo ga Nole. Ajmo Nole, pusti korak Nole, slobodno. Trči Nole. Sačica, Vasa, Vuk, Doni i Dila. Ajmo Nole, sine, slobodno igre. Relja, uđi u sredinu, Relja. Ti i Stefan, mojte. Paži, paži, paži. Ajmo jezdo. Ajmo jezdiću! Igraj, igraj! Ajmo jezdiću, ajmo! Tamo, dedi napred. Tako je. Čvrsto. Pankoviću, desno napred, Pankoviću. Gledaj, evo ga, dupli, može, probaj, na mesti je. Buco, igraj! Druga, bedi! Evo da mi stojiš! Ajmo, priđi domaće. Stefane, sporo. Stefane, kao baba, Stefane. Marinkoviću, sve igraš, Marinkoviću. Beži gore. Ajde, uzmi loptu, da. Ajmo, izađi, pomeri svi zajedno. Može jezdo, može jezdo. Uzmi ruke, domanak. Može, bravo Veljo, sačuvaj jezdiću. Jezdo! Dođi vamo. Tako je, Buco, sigura. Tome, Vuče! Ajmo, Buco. Evo je, jezdiću, ajmo. Još, Pajću. Bravo, sine. Jezdiću, dođi vamo. Ajmo, Vuče. Idi gore, idi mjesto Milu, na Milu ne, dođi. Stefane, ajde digni, Stefane, ne izmišljaj više, Stefane. Ajde skočimo, Buco, Veljo, Pićo. Šta nazad, Veljo, bez priče, igraj! Tako je, ajmo. Kako to hoće? Pankoviću, sa belime igraš, sine. Otvori, Andrej. Ovo je kada ime je tamo što skrati.
polako spusti na zemlju. Tako je, bravo. Bravo, sine, bori se, Andro. Tako je, mačak. Ja, ne možeš na datom da vidiš, majstor. Šta je mi čovjek? Skidemo u ruč. Dobro, skidemo. Pazi ruku iza. Spajiću, nemoj da ostaneš igrača, Spaju. Bravo, Huco. Tvoja pičko, tvoja pičko, čvrće. Aj, Mario, do noge, do noge. Spajiću široko. Ništa, ajmo gore, Zara odloži. Novak, špic, bježi gore. Ajmo, Huco. Ajde, probudi se, Relja. Povrata, široko. Ajmo, Vuče. Ajmo, Vučko, evo je. Može, probaj, Vule. Bravo, Parlaka, sine, bravo. Aj, loptu neko malo, bre, ninja. Može, Buco. Buco! Bravo. Evo je Spajiću. Tvoja, Fičko, samo iznesi se. Iznesi. Može, ništa, ništa, ništa. Sve okej, okay, Fičko. Sve okej. Okay. Fičko, samo kad se krenu, mačak, zgađi ga s tobom. Gurni, pregaš mi sve. Ajmo, čvrste Spajiću, nema se tako zustavno. Daj, daj, daj! Daj, daj! Što nosiš tako, majke? Stavi tu. Šta? Može, mačak, hoće. Ajmo, gledajmo. Može, gledajmo ovu uleta. Ajmo, mačak. Ajmo. Tako je, još. Ajmo, vrati se bio. Velje i buca nas, to je dobro. Daj, odigrajte, vanje. Šta je, Nole? Gori tu, tjeli. Gori si. Ajmo, Vule, gledaj! Šta je s prijemom, Vuče? Vuče, ne valjaj se, Vuče, ustani gore! Dila, odigraj! Probaj! Ajmo, Vuče, bravo, Vuco! Bravo! A i golman. Golman, ovo se vrima. Ajmo, namesti, namesti, namesti svakog igrača, Buco, bliži igraču. Priđi mi. Tako, priđi, evo je. Ajmo, Veljano, radi. Tako, mačak, ajmo, Vuče, ajmo, Vuče. Nemoj da posmatraš, tako je, mali. Bravo, Vuče. Bravo, Vuče. Vu. Napred. Divan, Divan, sredina, Divan, gdje ćeš gore više. Naša, Veljo, to je Divan. Ajmo, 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 svi zajedno. Sredina, pomerimo, pomerimo, Fiću, pomeri liniju, Spajiću, gledaj liniju, Spajiću. Ostaviš, evo je, evo je, Andro, gdje? Gazi, beži. Izađi, Fičko. Guraj. Gornji je Vanja, više Vanja, bre. Bravo, Pavlaka. Još, molim. Može, dođe vamo. Fiću, gore. Mesto Andrića. Dođi, Marinko!
dalje, malo življe. Dilan, sredina terena, Dilan! Ajmo, gasi, gasi, gledaj četiri, dva, gledaj! Leva noga, sve isto, to samo leva. Dobro, dobro, tišina! Nije bio šef. Kako nije, kad mu je bacio, ovaj je bio za korak. Ovo je gore. Pa nemaš rad, nemaš šans da možda imaš ugao, dajte, kao i malo pre. Ajmo, ajmo, igramo, tišina! Vuco! Bez reči sudi, rekao sam, on sudi. Ajmo, ajmo, ajmo. Zgasi! Daj bre, odigraj loptu više i ti Dilan bre, dosadni ste više bre. Brže igrajte bre. Uco, primi. Dilan! Ruka, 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 ajmo, tišina! Stefane, Stefane, hoćeš da ide, hoćeš vidjet ćeš napad. Hoćeš da igraš ili da ja izađeš napad? Dobro, Veljo, ajmo dalje, Veki. Odigraj me brže! Odigraj, Vanja! Nosi, Veljo! Dođi vam, ajde. Bravo, odloži samo povratu grile na šut njemu. Bravo, Buco. Bravo, Bucko, još, Bucko, ukradi! Ovako, otvori. Ajmo, evo je, evo je, evo je! Tako, još. Ajmo, grile. Ajmo, sam. Ne ispada, bravo, Spajiću. Marinko! Bravo, Bucko, bravo, Buco. Šta je s tobom? Andriću, dođi. Dođi, dođi, trg, ajmo, uče gore, dođi gledaj. Uče! Čemu? Dođi! Ajmo, uče, brže! Dođi! Znači još neko u zid, u zid da stane. Šta mi gleda? Stani u zid, bro. Dobro će ovo. Dobro, ono se lepo ugradio, sviđa mi se. Ono se lepo. Pogodi, Buco! Gurni bre! Bravo go, ajde, gazi! Ajmo sad, sad Pavlaka, sad Pavlaka! Sad Pavlo, tako je, brzine! Bravo! Bravo! Naša! Polako, dole lopta ne udaraje! Dole lopta, ne udaraj. Tako je, Veljo, zalepi. Tako. Ajmo, Veki. Tako, evo je sad spajan. Evo je spajan, nema gde. Ne znači mi ništa to! Brže, gure i gore! Evo ga Gričko sad! Sad pas lažeš, ide na levu, sad sam pričeš vesno gole. I Gričko jedan na jedan. Pavlaka. Ništa, pusti ga, pusti ga. Pusti ga. Opa. Dobro, bravo, bravo, Pičko.
Bravo, sine. Bravo. Vrati se, Miško, uzmije. Tako je, Veljo. Majkoviću, dođu vam. Marinko, desno, Marinko. Desno napred, brže, ajde. Doni, levo. Doni, ajde. Dođi, Pricko, ajmo ga ajde, evo ti, ajde, evo ti ga buvo. Odmori, jednom odigraj loptu iz kornera. Ko ti je rekao da odigra? Daj mi ne ističe me, sam ti rekao da igraš. Na mesti izvedi, gledaj gde je sudija stavio. Uče, dođi. Relja, uđi u sredinu, pasa desno pozadje. Pasa, izađi, gde se gleda igra? Milune, gledaj loptu. Milune, ne paniči, šta se gleda igra, slobodno si je. Da li mogu da se da pucala? Ba, nijedan drugi. Ajmo, Jeki. Još, Jeki, još, kuremo, Mićo. Bravo, Mićo! Ajmo još. Ajmo, na mesti, ajmo. Ajmo, Buco, zavrni, Buco. Je u kornu. A da, problem je. Zale. Dobra. Gde je on bre? Pala. Bule, staj se. Isto mako mene stinke. Fičo, vrati, Fičo. Gde je? Pala, ko šta ga kura. Bravo, Bučko. Ajmo, Jeki, zagradi, Jeki. Lako, otvorite, otvori Andrejko. Veno, igraj! Brže. Bravo, Fičko. Relja, koji je to udarac? Ajmo spusti loptu, ne šamaraj. Relja, koji je udarac na mesti? Alo, ajmo da spustimo igre, nemoj da mi šamarate loptu. Dođe vamo. Dođe vamo. Kako će vidjeti? Pogledaj prije utakmice, stoji lepo, pogledaj prije boja se uzvao. 300 bude, sigurno, lijepo sam. Mogu špinca, špinca, može, može. Tako, gledaj. Ajmo, Relja, brže, Relja. Tako, tako, može. Teži desno, pa ajmo. Kuću. Tako je, Veljo, još. Odinem! Fičko, nećemo da primamo u njega, mili.
Vanja, ako Zarov gledaj, ako je Zariću, može preko, beži Novak sada. Može Veljo. Vas donom ševa, majstore, šta je? Bravo, Pavlaka. Bravo, Fičko. Ajmo, Novače, pomozi ekipi. Evo je Novače. Bravo. Novače, okreni se. Ajmo na jezdu da sačuva, ajmo na jezdu da sačuva. Ajmo, Veljo. Vanja, kako misliš da daš gol, Vanja? Beži, pore. Evo je sigurna, gledaj dupli, može. Novače, moraš na loptu, Novače. Evo je, polako. Bravo, sine, još, bravo. Ajmo Novače, ajmo Novače, ajmo jezdo. Probi, probi Novače. Trče njega ćemo da menjamo, ajmo. Bravo, Gošo, bravo. Još, ajmo, igraj. Beži, gore, Vanja, ne možemo damo gol. Sam. Sam, Pavlaka, bravo. Dobro, dobro. Ajmo, Milu Nevoje! Dobro! Okreni se, šuti u svoj gol. Dajte više, Andrej, taj lopta je jedna napred, sine. Moja Fičko. Daj gol! Doni, nisi mogao, sam si bio, Doni! Ajde! Ajmo, Jeki, sačuvaj sada. Tako, gazi Milune! Mičko, Mičko, imaš još pet koraka pa pogodi. Golmane! Evo ti ga, gledaj ga. Ajmo, Spajo, gazi dole i gazi. Ajmo, brže na nju! Spajo, ne može da te stigne, brate, iz... Tako je, ajmo druga strana, gledaj. A druga strana, Veljo, došlo odatle. Ja! Ajmo, Vanja, gledajte, Vanja.
Što, Fićo, nemoj da mi lupaš, molim te, igre do noge. Tako. Tako, Miloša. Bacaj ti. Hajde, daj, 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 daj. Elja, centralno. Bila sredina, bila. Bežite, Vanja, Pankoviću, beži gore. Ajmo, Zaro, ajmo, Zaro. Uzmi, Mićo, na mesti, pogodi, pogodi. Pankoviću, dođi vam. Ajmo, Mićko, bravo, Milune. Boja, bucaj, izađi. Paja. Gledaj ga. Bravo, Fićo, ajmo, Zaro. Tako je, bravo, nosi. Može, ajmo, Mićo, ajmo, Mićo, pogodi. Vuče, vuče. Vuče, vidi, ne treneru. Dođi. Desna noga. Dođi, dođi. Ajmo! Dođi, Vule, pošto pomeraš glavu, dođi on. Ja se iščutko. Pomerio te lopte, Vule. Tako je, Spajeću. Bravo, Spajeo. Ajmo, Novače. Tako, još Novače. Zaro! Nosi, vedemo, beži na oče. Ajmo, ajmo. Marić, gledaj pas, pas. Novače, dođi, Novače. Ajmo, ajmo, Andriću. Ajmo, Andriću, pusti korak. Pusti korak, sine. Šta je, mole? Marinko. Druga, mali. Ajmo, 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 evo je. Ajmo, jezdo, malo, samo živost. Ajmo, ajmo, ajmo. Tako je, spavim sigurna. Bravo, na nju, Andro, sačuvaj, Andro. Ajmo, Andriću, ajmo. Ništa, ništa, samo gledaj lopu, samo gledaj lopu. Evo je, evo je, evo je, jezdo. Evo je mi. Masto, masto, daj gledaj pola sata. Dobro, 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 Andro, ajde. Beži gore, Stefan, ajde. Ajde, Vanja, evo, dajmo prost, ajde. Bravo, Veljo. Ajmo, Zaro, gure, Milune! Ajmo, Miću, u ruku! Stefane, sredina, Stefane! Ajmo, Jeki! Ono vas razbi, Stefane! Stefane, Goman se igra s vama! Dođi, Mićo! Dođi, Milune! Dođi, Mićko! Mićko! Priči, Andro! Zadnji 5-6-7 minuta, Mićko, le. Ovo sam ga daš. Evo je, evo je sad, ajmo, ajmo kontra, ajmo kontra. Veki, moramo, Veki. Džaba se rvaš, Veljo. Veljo, boriš se mnogo, mačak, povredit će se. Da, igrajte, Stefane, ajde, probudi se, sine. Pa na utakmici si. Bravo, Veljo! Jezdo, gledaj gde si, jezdo. Andriću, gore, Andriću, šta ćeš tu, Andro? Ajmo, jezdo! Idi na loptu, pe! Ajmo, Zaro! Još, Zaki! Ajmo, Zari! Ajmo, Zaki, ajmo, Zaki, ajmo, Zaki, ajmo se vučeš! Ajmo, ajmo, Zaki, guraj, gaj ga dole. Vaso, ajmo, Vajge, pogodi sada. Velja, ajmo, centralno. A mačak na tvojoj levoj nozi, pogodi samo. Ajmo, Zaro, diži, Zaro. Sedam.
Ajmo nazad, odbrana! Gledaj loptu! Ajmo, ajmo! Može Veki, pogodi desno! Bravo Veljo, bravo Veljo, još! Ajmo, Ebre, Beli! Miško! Tako, do noge, gledaj! Ajmo, sačuvaj! Tako, gledaj drugu! Lasko, probudi se! Bravo! Tako, Lule! Ajmo, nema povjera, nismo patili! Lasko, može tačan pas! Lasko! Dođi ovo! Ajmo, ajmo, Andriću. Ne bi veći više perpere! Ajmo, jezda, ajmo, jezda. Već Andro ti možeš ovdje. Tako je Ki, ajmo Zaro! Ajmo Zaki, još uzmi! Ajmo Jezdiću! Ajmo Jeki! Tako je sine! Tako je, sad guraj, bravo! To je to Jezdo! Doću, doću, ajde! A ko će skočit ćete, ja dođu! Guraj! Ajmo guraj! Bravo Vuče, bravo Vuče, dobro Vule. Bravo Zaro, bravo sine. Nosi, gledaj! Evo je sada, tako je Pičko, ajmo Andriću, ajmo Andriću, nemoj da stigne pre tebe slučajno. Evo ti ga, pa ste. Tako je, sve. Evo ti ga, brže. Ajmo sad, ajmo Veljo. Tako je Veki, još Veljo. Bravo Pičko. Ajmo Jezdo, ajmo Jezdo. Guremo preko, guremo preko. Ajmo pre Andrus, čvršće malo. Ajmo Marinko, digni glavu. Evo je. Jesi Marinko. Bravo, Pičko! Više, Dilan! Dilan! Andro! Tvoja! Daj go! Vanja! Vanja go! Brže, bre, brže! Dilan! Brže, bre, pas! Ajmo, digni loptu, mali! Ajmo, skočimo, Jezdo! Evo, skočimo! Jeste, diži! Ajde! Guremo, ajmo Zaro! Vuče, Vuče! Jezdo spravio, nemoj ti da bude ovdje, ti da ovdje trpiš nade! Veljo, probaj Veljo! Ajmo Veljo! Ajmo Veljo, na mesti lepo. Šta, šta? Dođi vama, dođi. Dođi, dođi. Dođi Marinko. Ajmo Veljo, Veljo. Sredi glavu, Veljo! Vuče, dođi! Dilan! Ajmo, Veljo! Dođi, Dilan! Kome, Veljo! Vuče, uđi u sredinu. Ajde! Ti, Relja! Sredina, ajmo brže! Ti, Relja, ajmo! Ajde, Vaso, ajde, Vaso! Pusti jednu, ti izađu u kodi! Ajmo, ajmo, Stefane! Ajmo, damo gol! Ajde, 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 aj
Ajde, ajde! Mićo, javi se, Andrejko, ideš ti na loptu da šutneš. Ispred sebe, nemoj ti da stojiš, da ti stoji njih pet oko tebe. Niko nije izašao da šuca. Izdaj sve, Mićo. Ajmo, Mićo! Ajmo, nosi, sine! Kontra nogom Pavlaka, ne desnom, levo. Daj, daj, daj. Bravo, Zaro. Bravo, sine. Andriću, ajmo, Andriću. Tako je, jezdo. Stefane, a ti vidi drugu stranu. Jedno ko će da go, jezdo gore, ako će se ti vratiti. Ajmo, može. Ne, idi za njim. Ne više od 5, 4 5. A Vuče, Vuče, dođi Vuče. Kako sudija? Dođi, dođi vamo. Andriću, dođi, dole, ulazi ovde. Jezdo, dođi. Ajmo, brže, brže svi, brže. Ajmo. Ajmo. Bravo. Andro, samo jedno da te paraš oko igrača, to sam ti rekao pet puta, neću da te paraš oko igrača, hoću da točiš... Gledaj, sudija! Aj, gledaj malo, majte! Priđi mu, Zaro, vidi šta je s dečkom, Zaro! Podigni ga, pit! Stavi ga! Odmori, evo, odgajmo, Stefan! Čekaj! Ajmo, ajmo svi zajedno sad, ajde! Ajmo Veljo, ajmo Veljo! Gaši, gaši, gaši! Gure, loptu, gure! Ajmo! Ajmo, radite! Ajmo, Mićo, ajmo, Mićo! Ajmo, Zaro, Veljo! Ne može bude ispred vas! Ajmo, Bicko! Ajmo, Bicko! Zgazi, zgazi to! I faul i auzat. Ajmo, ajmo brže, ajmo brže. Dajmo, dajmo, dajmo. Tako je, Pićo. Dupli. Dupli imaš sa Zarom, Pićko. Ako, a Zaro druga, gritko u rupu. Ajmo, Grile, reši. Nazad, nazad, nazad! Bravo, Fićo! Ajmo, Stefane! Fićo! Fićo, reši ovo! To nema gore, reši ovo! Beži, bre, Pajkoviću! Ajmo da skočimo, ajmo da skočimo! Dolaze, vrati se, ne možete dvojiti na Pulića Stišević! Bravo, Gričko, još! Tako je, Mićo, još, Mićko! Ajmo, Noče! Može, može! Još samo, Milune! Ajmo, Mićo, ukradi, to Mićo imaš je na glavi, ne uvlači se. Bravo, Zaro. Ne, ne, odigraj. Dođi, Vaso.
bravo! Novače, Novače, ti treba budeš tamo, sine, šta ćeš tu? Novače, pa mora budeš tamo, ko će da ko, šta radiš na liniji ovde? Ajmo Novače, evo je Nole, evo je Nole. Dobro, ajmo dalje, ajmo dalje. Ajde, može, Boman, ajde. Veće, Vaso, pa pogledaj igra. Vaso, e! Bravo, ajmo dole. Tako je, i bež. Tako, ajmo. Ajmo, Gricko, lopta, Gricko. Još, Mićo! Gas, gas! Gricko, hoćemo li, Gricko? Bravo, spaj od noge! Spaj od noge, pogodi ga! Bravo, Gricko! Ajmo dole, nemoj da gledaš kako se bore, a ti stojiš! Ne, ja više ovo ništa ne gledam. Bravo, Veljo! Ej! Ajmo, Veljo! Nemoj, ko je medijski futbol igra? Veljo! Dobro. Hoćeš da izađeš, Veki? Ajde. A kraj. Može, Nole! Nole, dođi, Nole! Gricko, beži desno, Jeki na sredinu. Evo je Gricko, ajmo jezdo, svi zajedno, Gricko, ajmo jezdo, evo je, ajmo bliže, pa evo, mora ili bliže, nemoj to da radiš, evo ti je, vidi. Spusti se, čekaj, ajmo, izađi ja, Veljo. Ajmo Mićo, ajmo Jeki. Evo jezdo. A što, Azaro, idi s njom. Ajmo Gricko, reši to. Opet se okrićeš u igrača, Gricko. A ne, evo je još minut, brate. Ja se zajebam, računam 20. Ajmo, pozdravi se, dođu vama.